onako, šta se da radim, ne znam. Tamo, čuo sam put! Brzo, brzo! Ovako, samo! Sam hrabro! Ajde, čuj mi leđe! Ovo mi izgleda mračno. Idem u levo sobu. Sve je prevrnuo. Nema nikakvog dobrog sada. Izaći. Ništa. Nije ovdje nikakvog dokaza. I tu da je pucan, pogledaj. Metak je prošlo ovdje, moguće. Idemo dalje, da vidimo da li ima nekog. Neće nam biti lako da otkrijemo ovog zločinca. Žuje, levo u sobu. Levo, levo. Ej, ovdje nema. Ajde. Ajde. Ništa. Evo dokaz. Sliki. Žalostno. Nema ništa. Ništa. Evo rukavica. Dajte dokaz. Moguće doćemo po njega posle. Užuj sad, idem veliko. Brzo, u sobu. Nema nikoga. Ništa. Nije. Ništa. To će ti brojiti. Za mnom. Da li su ovo ti osumnjičeni? Izgleda da jesu. Dobro, tu si traži izgleda. Izgleda da su ovo stalokrinsnici tog zločinca. Ali naći ćemo ih. Sigurno. Druže, idemo brzo da otviramo da li imamo preživjelih. Nema nikog. Idi napred, idi napred. Žuri! Spuze, dođi. Obi. Mamicu, moja erekciju. Otvori brzo. Stižemo! Ne, pravi, to mi je rekao. Mrtav je. Ali, užuri! Slušaj. Ubica je pobjegao, ali istraga se nastavlja. Ali pogledajte, metak! Moramo brzo zvati istražitelja. Ostaje tu, ostaje tu, ostaje tu, da idemo po njega. Brzo. Istražitelj, ostaje tu. Brzo, pravi to je vreme.
dokaza. Kaliber F4. Moram da ga nosim na ispitivanje. Evo brzo. Žuri doktore. Žuri. Nećete mu. Ali ovo neće proći nekakvino. Imao ću bez prsta. Prijatelju, pridrži. Metak. Ima jedan trag. Otisak prsta. Morat ćemo da ga nosimo na ispitivanje. Imamo otisak prsta. Nosimo na ispitivanje. To je od Miše Stojkov. On je među osumnjičenima. Istraga će se nastaviti. Ajmo, lepi. Sad smo imamo koji si čiji i sad si uradio. Spremio iskaze sve. Ime! Nisu Stojkov. Da li imate neki... Ne, to smešno. To je smešno. Nemoj da me nerviraš! Nemoj da vadim pendzik. Čitaj! Da li imate neki veze sa ubistvom Jovice? Ne. Kako ne? Kako ne? Zašto si ovdje? Si prodavao oružje? Jesam. Tako volim. Priznaj. Pitaj. Koju vrstu? Vatrno oružje. Koje vatrno? Kalibarom ću da čujem. F4, F5 i F14. Da li ste nekada bili u zatvoru? Ne. Gdje si bio te noći u vreme ubijstva? Sa ženom kod njene mame. A sad da čujem još nešto. Treba mi spisak svih kojima si prodavao. Zadnjih, nedelju dana. Dragan Boškov, Nebojša Ostojić i Milan Žaković. Kaži mi kojim redom. Najviše sam prodala Draganu Boškovu, ovi dvoja su sada u zatvoru. Preksinoć su uhapšeni. Preksinoć? Da ti samo Dragan Boškov je na slobodi? Da. Treba da provjeravamo? Može ako hoćete. Sada imam ovaj kompjuter. Istina. Da li si mu zapoznavao tog Jovicu ubijenog? Ne. Da li si nekada mu zasreo tog Jovicu ili ga poznavao? Ne. Kako ne? Kako ne? Ja sam brat blizanac od Jovice koja je ubijen! Ako si ga ti ubio, ne jebat ćeš! Polako, polako! Još nije ništa, ali dobro što si došao. Izvolite li? Hvala. Sad da nam donesiš taj spisak, odmah! Odmah! Ustani. Omotniče. Da kažeš, spisak. Dragan Boškov, Nebojša Ostojić i Milan Žarković. Kojim redom? Dragan, odvoja su u zatvoru, samo je Dragan Boškov na slobodi. To sam teo. A sad idemo u akciju, a ti će nam pomoći.